Gde mogu da kupim plašt za molitvu? Nigde ne mogu da nađem u Srbiji, pa ako znate, veliko vam hvala. Ne znam, prijatelju, gde si saznao da postoji plašt za molitvu, čitao si neku satansku Bibliju, ne postoji u Svetom pismu plašta za molitvu, tako da ne treba ti plašt, treba se dovodiš u red, da radiš nešto, da se sklanjaš od nemorala. Možeš da se moliš i sedeći, i čučeći, i ležeći, i klečeći, ne treba ti kao plašt. Treba ti da si iskren prema Bogu, da ne radiš gadne stvari, a ne vamo si išao u kockaricu i gledao pornografiju i onda izlaziš pred Boga da se moliš. Možda ideš pred Boga da se moliš, da tražiš da ti da snage, da ne budeš destruktivan i da ne sramotiš i da ne povređuješ Boga. Ne treba ti plašt. U teokratiji ako budeš tražio plašt, dobit ćeš motku umjesto plašta. Po leđima.